poštovani gledalci Srpske televizije, nalazimo se na prvoj izložbi slika u downtownu. Sa nama je Zora Mitrović. Dobrodošli, Zoro, na ovu izložbu. Vaši radovi su ovde od 7. jula bili prisutni, evo, do 18. avgusta. Da, hvala puno, Tamara. Hoću samo da kažem, dok gledam ove slike ovde, prisjetim se svog učitelja likovnog, a kasnije i nastavnika likovnog vaspitanja, koji je prve moje radove lepio po učionici i od tada do danas svaki slobodan trenutak iskoristim za slikanje i hoću da se zahvalim Srpskoj televiziji Tamari Vesni, koja mi je omogućila da taj svoj talenat pokaže malo široj javnosti. Hvala puno. A recite nam, Zoro, kakvi motivi vas zaokupljuju vašu pažnju? Pa, najviše volim da slikam prirodu, cveće, mrtvu prirodu i tako. A kada stiže da se bavite slikarstvom? Pa, posle posla, svaki slobodan trenutak iskoristim da nešto naslikam, da li bilo olovkom ili akrilik, ili nije važno, ali... Vi ste bili prisutni na proslavi Srpske televizije, takođe sa vašim radom nasikali ste prelepi manastir Vasilija Oštrovskog. Hvala vam za taj poklon Srpskoj televiziji. Da, to sam namenila vama jer ste vi to zaslužili i razmišljala sam šta bi to vas obradovalo i odlučila sam se za manastir Oštroški, za Oštroški manastir. I tako. Znači ovako, vaša čerka takođe, Vesna Mitrović, je mnogo talentovana na vas, je li tako? Da, i ona isto voli da slika i nadam se da će i u buduće da nastavi. Zadovoljni ste, kakva je izložba protekla? Izložba je super, prelijepo je, sve lepo organizovano i... I puno talentovanih, je li tako? I puno talentovanih. Hvala puno. Hvala. Poštovani gledalci iz Srpske televizije, sa nama je Vesna Bošković, predsednik La Citadel grupe. Inače, mi smo trenutno nalazimo na izložbi slika koji su uz pomoć La Citadel, Srpska televizija i Cook County Treasure organizovali od 7. jula do 18. avgusta u Cook County Treasure zgradi. Vesna, recite nam koji su sve umetnici ovde predstavljeni? Umetnici koji učestvuju u ovoj izložbi su sledeći: Bobi Vidović sa 5 radova, Rada Selaković 2, Rajko Popivoda 2 rada i Danica Basta sa jednom divnom slikom. Inače, to nisu jedini umetnici koji pripadaju La Citadeli, da kažem pripade, koji su u stvari La Citadela umetnici. Imamo 17 umetnika, to su većinom umetnici iz bivše Jugoslavije, koje ja predstavljam ovde sad u Čikagu. Tako da je jako interesantno imati ovu priliku i prikazati tokom 7 nedelja slike ovih slikara koje smo izabrali za ovu priliku. Čuli smo od Hazel Bard da je dosta bila posjećena izložba, da su ljudi dolazili samo da vide slike, ne samo da, što kaže, plate porez ovde u zgradi. Da, pa ja mislim da je ovo interesantna prilika za ljude da vide slike. Mesto je prometno, što bi rekli, neobična postavka, vrlo interesantna kombinacija različitih stilova, ali ja sam zadovoljna. Najvažnije je slike da budu viđene, da ljudi, ok, dođu, plate svoje račune i vide slike, što da ne, i to je jedan način obrazovanja, jedan način uživanja. Marija Papas, Cook County Treasure, ima divnu ideju da obogati ovaj poslovni prostor sa prelepim slikama, sa prelepom umetnošću. Kao što sam napomenula ranije, zaista zgrada, ima prelepih zgrada ovde u downtownu Čikaga, ali bez umetničkih radova nekako su prazne, nisu toliko lepe. Kad se stavi ovako lepi radovi, sve nekako je mnogo lepše i bogatije. Potpuno se slažem sa vama, Tamara.
Tačno je da treba prikazati slike, treba osvežiti zidove. A što da ne, to je dobra ideja. Ja mislim da bi trebalo raditi na tome da se više prostora, više zidova pokriju divnim slikama, što da ne. I u stvari, mislim da je ova ideja što je Cook County uradio ovih 7 nedelja, prikazao ove slike ovde, baš u ovoj totalno neobičnoj prostoriji, ja mislim da je to dobra ideja, što da ne. Slike mogu biti prikazane i u bankovnim prostorijama, ja mislim da je to interesantna ideja i ajde da nastavimo sa tim. Kako da ne, ja se nadam da ćemo imati prilike i češće ovako, što kaže, da se družimo i da uživamo u lepoj umetnosti. Vama još jednom hvala što ste predstavili ove divne umetnike koji nisu nažalost mogli da budu sa nama ovde prisutni, ali su njihovi radovi su ovde bili da ih prezentuju, ali tako? Tačno tako. Ja se nadam u buduće ćemo imati više prilike da imamo ovako neke slične izložbe. Još jednom hvala puno, Vesna, na vašem radu i vašem trudu i naravno hvala svim umetnicima koji pripadaju La Citadelu. Hvala i vama. Poštovani gledalci Srpske televizije, sa nama je Miljoljub Ljupko Stefanović, umetnik, arhitekta i slikar. Otkud to slikarstvo u vašem životu? Pa, to je deo arhitekture i ako hoćeš da budeš arhitekta, trebalo bi da slikaš. I ja sam uvek se trudio da slikam i od malena još crtao, onda akvarele radio, a kasnije sam prešao i na ulje. Također, čuli smo da vi crtate i po zidovima, ali tako? Da, radim ovde što oni kažu, ovde murale, velike murale, 16 feet i puta 8. Jedan je u Evanstonu, Bat 17, Benson, 1917 broj, Benson Street, Evanston. Recite nam ovako malo više o vama, na primjer, gde ste sve izlagali, da li ste imali prilike negde izlažete i tako dalje. Pa izlagao sam kad sam bio u Srbiji po Jugoslaviji, ali imao sam samostalnu izložbu u Galeriji Arkade u Budvi 1986. godine. Prilično dalek period, a? Je li to bio jedan od vaših početaka? Pa jeste. Na tome se i završilo, što se tiče. Znači niste mnogo izlegali ovde u Americi? Ne, nisam. Znači više onako po naručbi, neko naruči i vi uradite slike i tako. Da. Uglavnom tako, pošto ovde je sad borba za život. A umetnost u Americi je vrlo teško raditi. Koliko ja znam, jedino Boban Ilić živi od umetnosti. Ostali se svi snalaze na raznorazne načine da prežive. Vi ste arhitekta, jel ste zadovoljni? Kako imate šanse ovde za posao i tako dalje? Pa ne radim arhitekturu više, radim dekoraciju, murale, farbanje, ostalo. Arhitektura je prošlost. Ali možda i budućnost, nikad se ne zna. Pa nikad se ne zna. Ja sam uvijek optimista. Ili imate neki plan za neku lepu kuću, zgradu? Pa uvijek arhitekta, ako ništa drugo, sanja o nekom projektu koji će da izvede. Ja sam izvedao nekoliko kuće, ali uvijek imam neki ideal koji razrađujem ovako, ako ništa drugo, ono u snovima. Obično arhitekta mora da radi po narudžbini, kako mu kaže, a ne po svojoj ideji. Jedino ako gradite svoju kuću, onda možete, što kaže, da prepustite se svom talentu i nekim svojim vizijama. Pa jeste, uvijek treba, arhitektura kao brak, tu uvijek treba mnogo kompromisa da bi se ostvarilo nešto dobro. I to je na kraju umetnost da se zadovolja razne želje i napravi neko umetničko delo.